Njegovi stavovi nisu bili prihvatljivi crkvi, zbog toga izgubio parohiju. Javni nastupi koštali su ga mesta na Bogoslovskom fakultetu, ali je zato dobio inspiraciju za pisanje. Beletristika je postala njegova nova strast ili možda pre reći nova potreba. Uoči večerašnje promocije svog prvog romana Vaskrsenje, sa nama se budi teolog Vukašin Milićević. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Da. Šta je pisanje? Strast, potreba, način da možda ne i nekako terapeutski ispraznite sve ono što je u vama? Pa jedna duboka potreba na prvom mestu. Dakle, potreba da se izrazite, potreba zapravo da se oslobodite. Tako bih nekako to najbolje, možda i najpreciznije definisao. Tako da, jeste strast, ali možda ne toliko u konvencionalnom smislu te reči koliko u onom nekom filozofskom. Da. A koliko je zamana za sve ovo za što ste izgubili mogućnost? Pa ne bih rekao zamena. Možda jedan bolji možda put, efikasniji put da se izrazim. Pitam vas, da li bi Vukašin postao pisac, da je ostao sveštenik i da je ostao profesor na... Verovatno bi, zato što vjerojatno to ima veze sa sazrevanjem. Dakle, to da pronađete kao više načina da se izrazite je nešto što zahteva zrelost. Tako da mislim da bi, ali ne znam, ne mogu da sad neki alternativni scenarij zamislim. Prosto stvari su suviše jasno i direktno otišle u jednom pravcu. Da. I pitanje, vaš unutrašnji svet, da niste pregrmili sve ove stvari, bi bio drugačiji. Apsolutno, da, to je sigurno. Mislim, roman je naravno fikcija i likovi su fiktivni, ali... da kažem, emotivni sadržaj romana je nešto što dolazi iz mene, u stvari. Dakle, pomoglo vam je sve ovo? Pa recimo, da. Da, zašto da ne? Da. To nekada se pitamo. Kad nam se dešava nešto loše u životu, onda nam je teško, onda se molimo Bogu da to prođe, a nekada možda nismo svesni da je to nekako... Mislim, vi nam kažete često da je to dobro i da će iz toga nešto dobro da se izradi, ali nam je teško u tim situacijama da poverujemo. Znate kako, kad smo kod strasti tog filozofskog zaleđa, time su se najviše stoici bavili. Neka stoička filozofija jeste inspiracija, neka potka u stvari ove knjige. Naravno i načina koji je to u interakciji sa nekim hrišćanskim verovanjem. To je bila neka idejna atmosfera, iako je atmosfera zapravo thriller, literarna atmosfera. Da. Oni su govorili da je u svemu što se čovjeku dešava ono što je ključno i jedini zapravo prostor slobode je kako se on odnosi prema tome što mu se dešava. Mi ne možemo da utičemo na neke objektivne stvari koje se tiču, ne znam, nekih prirodnih aspekata, volje drugih ljudi. Često ne možemo na to da utičemo, ali ono gde je naša sloboda u stvari je u tome kako ćemo sve to prihvatiti i šta ćemo od toga, mogu tako da kažem, napraviti. Odnosno, šta ćemo prihvatajući to napraviti od sebe. Da. E sad, također isto pitanje i taj naš pristup tome. Često imamo utisak da u određenim situacijama samo na jedan način možemo da reagujemo. Gledajući to onda, sami sebi u stvari ograničavamo te prostore slobode. Pa jeste, ali znate kako, kompromis naravno u nekom životnom smislu je nešto što je na svakodnevnom nivou neophodno. Ali i tu treba postaviti sebi granicu. Znači, postoje kompromisi koji su opravdani, potrebni i koji podrazumevaju neku vrstu, kako da kažem, žrtvovanja sa naše strane, odustajanja možda od nekih interesa, ali kada odustanemo od principa, onda su to kompromisi koji nisu dopustivi, koji zapravo obesmišljavaju i naš život, ali i neku našu ulogu u nekoj zajednici, kakva god da je, bilo da je to crkva, društvo, šta god da je u pitanju. E sad, kako je to u vašem slučaju kada vas je očigledno potreba za nekim vidom slobode, za tim nekim javnim istupima, u stvari vas je dovelo do toga da vam bude uskraćena mogućnost da se bavite onim što vam je bila, sad ćete mi reći da li je potreba ili strast, ili... Kako onda tada? Jer je to jedan od trenutaka kada se svi mi zapitamo da li mi je preča sloboda ili potreba da živim određenim načinom života, da se bavim određenom profesijom? Dakle, ja sam se upravo to zapitao i dao sam odgovor. Dakle, ovo je moj odgovor, mislim, na čitavu tu situaciju. Jedan od odgovora. Znate kako... To je pred svega bio životni poziv, je li tako? Sve to o čemu govorimo i bavljanje, ne znam, teologijom. Da, to nije običan posao, zato vas i pitam. To je mnogo više od toga. Znači, pored nekih ličnih momenata, privatnih,
tu postoji i ono što je suština je zapravo što ono što me je dovelo u tu priču, u crkvu, su potrebe, vera, i tu se ništa nije promenilo. To su sve isti razlozi zbog kojih, ajde sada tako da kažem, sam prinuđen da izađem iz te priče, je li tako? Dakle, ja se trudim da ostanem veran tim uverenjima i moj problem sa onim što se desilo u stvari je što smatram da čitava priča ne funkcioniše u skladu sa načelima koje sama proklamuje. Znate, ako vi govorite o slobodi, o tome da je to jedino što čoveka, ne znam, jedini način da se čovek, ne znam, približi Bogu ili šta god, da dostigne nekakav smisao postojanja, da nađe neki smisao u životu, a imate problem sa, kako bih rekao, najjednostavnijim vidovima manifestovanja te slobode, onda tu postoji neki ozbiljan problem. I onda neko ko zaista želi nekakvu slobodu, tu nema šta da traži. Da. I je li sve krenulo od onog vašeg gostovanja u Utisku nedelje, pa, kada smo vas svi, bar šira javnost, onako prvi put upoznali, prvi put nam je zapalo za oko da neko iz tih redova tako razmišlja i tako javno govori? Pa krenulo je ranije, u stvari, 2017. Ja sam do 2017. sam ja služio kao parohijski sveštenik, je li tako? A od 2020. praktično uopšte ne služim kao sveštenik, jel? Znači, do tada sam imao neku službu, bio sam paroh u Hramu Svetog Save i pre toga na Bežanijskoj kosi. Tada se desila, ako se sećate one priče, ona peticija protiv teorije evolucije. Dakle, to je bila jedna, kako to kažem, krajnje akademska motivacija na prvom mestu, jel? Nisam sam bio u tome, jedan od 12-orice kolega sa fakulteta sam bio i ja, koji smo objavili jedan stav, koji je bio zapravo jedan poziv na ozbiljnu raspravu koja je preko potrebna. Ne samo za neku sad akademsku sferu, ona je šire društveno relevantna jer je reč o jednom, tada je bio reč o pokušaju da se jedan tako važan sistem kakav je obrazovni, da se način njegovog funkcionisanja dezavuiše na krajnje neprimere način, dakle, koji nema nikakve veze ni sa naukom, ni sa obrazovanjem. Tako da tada je zapravo počela priča, a onda je sve ovo nekako se nastavilo. Onda sve, da, ja preporučujem tekst, intervju koju je radio naš kolega Vuk Cvić u prvom izdanju Radara, pa eto, možete da se upoznate više sa tim kroz šta je prošao Vukašin. Ono, hajde da samo večeras kažemo, na kom mestu? Da, u SKC-u, dakle u knjižari Lagunino i promocije u 18 časova. U 18 časova, a da je reč o dobrom prvencu, potvrđuju i recenzenti knjige Svetislav Basara i Vladika Grigorije. Koliko vam imponuje što su njih dvojica tu? Pa imponuje i obavezuje. Dakle, to su prvo ljudi koje poštujem, ali i ljudi koje zaista volim jer su mi i prijatelji i koji su mi podrška u svemu onome kroz šta prolazim u životu, velika podrška i podstice. Hvala mnogo što ste ovog jutra bili moj sagovornik.